Ne putim vodu. Stavi koliko ti hoćeš. Samo da bude lepo. Imam i susan. Imam i četniku za mazanje. I sad, a si izbacila ove mašine ti? Jesam. Evo. A gde si stavila? Po streju nama? Ja poštrejem. Dobro. Ovdje prenasi vodu. Ja sam vojnik. Čeko vate, čeko vate. Restoran Zamar. Daj mi vam. Puca. Znači što radite? Gdje drži tu kunje? Ne to, nego kaže vi koliko to kratko. Pa si merila za tebu temperaturu? Koliko ima? Non stop se si nasipao. Evo za Pa ja vidim nešto minuta, ne znam šta je. Drži bre, hoće gdje da ti stavimo ovo. Pa nema sad gde. Stavi ovamo pored špore, tek dok ti se iznad. Sad radim. Ništa ti tu ne možda pomogliš, mani. Pa i crpela je temperatura, da nije ovako. Tu. Pa dobro, bit će bolje vas drugi subotu. Tako. Mnogo lepo ide posao, žao mi što ti nisi ovdje.